nije prvi put da sam na neki način samo kritičan i očekujem dosta više od sebe i znam da mogu da igram na višem nivou i da bolje serviram sa više, kažem, preciznosti i višim procentom ubačenog prvog servisa, što nije bio slučaj danas, tako da, postoje stvari u kojima nisam toliko zadovoljan sa današnjim mečom, ali s druge strane pobedi se ne gleda u zube. Uspeo sam ipak da pobedim igrača iz prvih 10 na svetu. Berih je vrlo nezgodan protivnik. Idemo dalje. Sledeći protivnik Momfis, šta očekuješ u tom meču? Pre 2 godine si imao jako težak meč s njih. Pa Gael, evo, uspeo je da savlada Miloša koji je u izvrsnoj formi, s druge strane opet Gael je osvojio prošle nedelje Washington i zaređao je 10 pobjeda za redom, tako da očigledno je u odličnoj formi, ima samouverenje, ima dosta samopouzdanja i to ga čini dosta opasnim. Mislim, polufinale je sada turnira, već nema tu nekih očiglednih favorita i nema lakih mečeva, tako da ću se potruditi sigurno da odigram bolje u nekim segmentima nego što sam danas to imao prilike da uradim, jer će mi biti potreban bolji servis i na neki način takav oslonac. Hvala. Hvala.